Nikada se u istoriji o nekom atentatu nije toliko unapred govorilo, a da je on na kraju uspeo. Znate, zločin je bio očigledan. Saučesnici su pohapšeni, ali videlo se da iza njih stoje velike sile. Kad je pravda nemoćna, istorija pravi pozornicu na izvesnost. Sve upozoravam ovde, uprkos vašim nastojanjima, vi nećete dobiti ove tri glave ovde. Ne! Ni vi, ni vaš zamenik Dželat! Ovakav postupak je nečuven u francuskoj sudskoj praksi. Tišina! Nečuven! Odbrana tvrdi da su u pitanju patriote, vojnici. Kazat će vam kako je posredi politička borba. Gospodo, oni koji vrše ubistva su ubice. Istorija je ispisana krvlju i blatom. Ponekad.